Evo, javljamo se iz dvorišta škole Mladost, imamo zaista lep povod za ovo uključenje. Danas, naime, ova škola slavi svoj 46. rođendan. Sa nama je Vesna Todorović, direktorka škole, kojoj želimo dobro jutro. Dobro jutro, dobrodošli. Danas obeležavamo dan škole, 25. maj. Ime naše škole je škola za osnovno i srednje obrazovanje Mladost. U nekadašnjoj Jugoslaviji 25. maj je bio dan mladosti. Hvala vam još jednom što ste došli. Ja koristim ovu priliku da se zahvalim svim nastavnicima koji su uzeli učešće u pripremanju priredbe, učenicima i naravno roditeljima. S obzirom da se struktura učenika zadnjih 15. godina značajno promenila, sada su uglavnom učenici naše škole deca sa višestrukim smetnjama. Ogroman trud i rad sa decom dovodi do toga da učenici na kraju mogu da učestvuju i u izvođenju priredbe. Danas će biti priredbe na krilima mašte, šta ona sadrži i ko sve u njoj učestvuje? Pa učestvuju učenici naše škole od najmlađe grupe do najstarijih učenika srednje škole. Moja mašta može svašta, pa imaćete prilike ako budete imali vremena i možete da dođete da vidite šta mi, o čemu sve mi maštamo i šta bi voleli da imamo kao deca. Mislim da ste, Vesna, se sad malo našalimo, mislim da ste lepo izmaštali ranije. Naime, prošlog leta je vaša škola dobila potpuno novo ruho, ali ja moram da vas pitam, znači to je zahvaljujući Kancelariji za javno ulaganje, ona je finansirala ove radove, zaista je škola blista, zaista i spolja i unutra, ali moram da vas pitam još nešto. Ima li najava da će biti možda nastavka radova u smislu izgradnje sportske dvorane? Naravno, mi smo vrlo srećni što danas imamo ovakvu školu, vrlo lepu, modernu, svetlu, lepo opremljenu. Ono što moram uvek da kažem i da upoznam vaše slušaoce, da naša škola, pored toga što ima standardne učionice, imamo i posebne kabinete, znači Montessori učionicu koja je opremljena didaktičkim materijalom, Montessori didaktičkim materijalom, imamo senzornu sobu u kojoj se radi senzorna integracija, koja je takođe opremljena posebnim elementima, imamo logopedski kabinet, imamo kabinet za psihomotornu reedukaciju. Tokom letnjeg raspusta urađeni su ozbiljni radovi u školi, znači kompletna rekonstrukcija škole počeo od krova pa sve do podnih površina, zamenjena su sva vrata, prozori, urađen je sanitarni čvor koji je prilagođen deci sa telesnim invaliditetom, dobili smo liftnu platformu, finansijer je, kao što ste rekli, bila Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima Republike Srbije, naravno uz podršku grada. A hala? Ono što nas očekuje u narednom periodu, to je izgradnja sale za fizičko, tako da naredne godine, ja se nadam kad budete došli da snimate prilog u ovo vreme, povodom dana škole, da ćemo imati i novu izgrađenu salu. I kažemo samo još reč dve o upisu, pošto je vaša škola i osnovna i srednja, imate dva obrazovna profila u srednjoj školi, šta upisujete i koliko učenika? Vi ste dobro obavešteni, znači naša škola ima dva obrazovna profila, imamo jedan obrazovni profil mašinstvo i obrada metala, drugi profil tekstilstvo i kožarstvo i mi svake godine radimo u okviru profesionalne orijentacije, upoznavanje učenika sa tim šta ih očekuje oko izbora daljeg školovanja. Naravno, pravo svih učenika naše škole je da upišu i redovnu srednju školu ili da nastave školovanju kod nas sa obrazovnim profilima koje mi imamo. I ove godine, znači, kroz plan upisa je planirano da se upišu 13 učenika. S obzirom na stručno uputstvo i pravilnik o finansiranju, mi ćemo imati dva odelenja u srednjoj školi. I na kraju samo da podsjetimo, kad je danas svečanost na krilima mašte? Na krilima mašte, znači priredba je u 12.30. Evo, ja vas pozivam još jednom, ako budete imali vremena i slobodne snimatelje, dođite da snimite bar jedan deo priredbe. Vesna, hvala i čestitke za ovaj rođendan. Mi ćemo naravno izveštavati i dalje o svim aktivnostima i kao što ste malo pre rekli, sledeće uključenje neka bude iz sportske dvorane. I se slažete? Slažem se, naravno. Hvala vam još jednom što ste došli i veliki pozdrav za sve vaše slušanje. Hvala i vama i da samo kažem našim gledaocima na kraju da danas još jedna škola u Pirotu slavi svoj rođendan, to je srednja stručna škola, danas obeležava svoj 25. rođendan. Eto, Vanja, toliko ovoga jutra iz dvorišta ove zaista prelepe škole i eto, ako čuju što kažu nadležni, neka požure sa dokumentacijom i sa nalaženjem para da ova škola koja to zaslužuje dobije i sportsku salu.